Evo jednog korisnog saveta za rešenje problema na koji možete naići, iako to ne očekujete, u novijim automobilima. Većina proizvođača novih automobila koji imaju one pametne ključeve, kao što je ovaj recimo, sa kojim možete da priđete u džepu i ne morate uopšte da ga vadite, otključujete auto, vozite se i tako dalje, savetuje, dakle proizvođači savetuju da se ovi ključevi ne ostavljaju na mestu predviđenom za bežično punjenje telefona. Iako je ono nekako zgodno tu, evo ovde konkretno kod Mazde, ono je ovde, na ovom mestu. Kod nekih automobila je napred, ali svi nekako imamo običaj da gurnemo ključ tu, da onako spustimo ga. To može biti problem. I to ne pričam napamet, nismo ni od koga čuli i negde pročitali, nego nam se dogodilo. Pošli smo ujutru rano na neki put u Atinu, nas nekoliko bilo u automobilu, vozač stalno ostavlja ključ na mestu gde je bežično punjenje telefona i odjednom ključ više nije radio. Zašto? Zato što bežični punjač emituje elektromagnetno polje i to elektromagnetno polje onemogućava komunikaciju ključa sa vozilom. Pametni ključ, on stalno preko radiotalasa komunicira sa vozilom i kad se pojavi to ako ga stavite tu gde se emituje elektromagnetno polje, ta komunikacija se onemogućava, može da se isprazni brzo baterija, iz nekog razloga može da ne prepozna ključ, dobijete kao mi, ne prepoznaje ključ i on više ne može da upali. Sad mi se žurimo, putujemo ujutro, treba da stignemo na aerodrom, ključ odjednom mrtav. Sad, iako je baterija, ko će sad da nađe rezervnu bateriju za ključ, imamo jedan ključ. Znači, horor, sreća, posle nekoliko minuta on se osvestio, izašao napolje, zaključao, otključao, pa je to proradilo. Možda neće biti tako u nekom drugom slučaju. Vodite računa, znači ključ nemojte nikad stavljati na mesto predviđeno za bežično punjenje telefona. Držite ga u džepu, na drugom mestu, bilo gde. Ovo je mesto za telefon i ništa drugo.